I veliki pozdrav gledalcima Arena Fight i hvala vam što pratite još jedan Arena specijal posvećen Evropskom prvenstvu u rvanju koje se održava u Zagrebu. Naša današnja gošća je Dragana Jankov, trener rvačkog kluba Dinamo Pančevo. Dragana, dobrodošla. Bolje vas našla, hvala. Sjajan dan je bio, imali smo prilike da vidimo sjajne borbe. Zašto kažem sjajan dan? Sjajan dan jer smo zaista mogli da uživamo u tom ženskom rvanju, a sa druge strane, nažalost, naš ženski deo reprezentacije nije uspeo da prođe dalje. Kako su tvoji utisci? Pa tako je, da. Nažalost, devojke se ni danas nisu plasirale za dalje takmičenje, što opet kažem da se ne ponavljam od juče, nije toliko strašno jer su one veoma mlade. Njima tek dolazi zapravo njihovo evropsko prvenstvo, tako da je ovo neki dobar test za njih da vide prosto gde su i koliko im još zapravo treba da porastu i da stasaju irvački i inače. Tako da biće za njih to dobro, a biće danas divnih polufinala i finala jer je bilo onako poprilično iznenađenja ko se plasirao za dalje. Razgovarat ćemo i o tome. Ono što moramo da napomenemo jeste da se, kao što si i pomenula, zaista radi o mladim devojkama. Ema i Maša imaju svega 17 godina. Dakle, ovo je, da kažemo, za njih veliko takmičenje. Možemo slobodno da kažemo kao jedno manje svetsko prvenstvo, s obzirom na to koliko im godina imaju da njih čeka zapravo do 21. evropsko prvenstvo. Tako je, da. Veoma su mlade, što znači da je ovo za njih sjajna stvar jer skupljaju iskustvo od devojaka koje su starije od njih na ovom takmičenju sada. Skupljaju i rvačko iskustvo, a i životno, pretpostavljam, jer se oni svi jako lepo druže. Iva Gerić je i prošle godine bila evropska medalja, tako da je Maša veoma blizu zapravo svega toga i te medalje u velikom uzrastu i u svom koji dolazi, tako da ja mislim da će one napraviti sjajne rezultate na svom takmičenju koje sledi. Tako da je ovo za njih onako bio jedan dobar test. Sa druge strane, pored Mašine protivnice Ive koja je iskusnija samim tim, da kažemo, videlo se to iskustvo u ovoj borbi koju smo danas imali prilike da vidimo, Ema sa druge strane je imala takmičarku iz Izraela, čini mi se bivšu učesnicu olimpijskih igara i dvostruku evropsku šampionku. Tako je, da. Ta devojka iz Izraela sa kojom je Ema rvala je u mlađim uzrasnim kategorijama uzimala ta odličja koja si pomenula. Dugo je nije bilo, bar ne da je izlazila na ova takmičenja da se sreću, da kažem. Ona je trenirala čak i judo, tako da verujem da je i to negde potpomoglo, da je doprinelo zapravo i njenom samom uspehu. Ali kao što smo napomenuli, Ema je prilično mlada i za njih je ovo velika, baš velika stvar. Kao što si rekla, može da se poredi sa nekim mini svetskim prvenstvom, jer su to iskusne devojke, starije su devojke, a i takmičenje je onako prilično masovno, mogu da kažem. Šta je to i koliko će biti potrebno, šta će biti potrebno i koliko ženskom rvanju da dođe na taj neki sledeći nivo? Moramo ponovo da napomenemo, kao što smo i juče razgovarali na tu temu, da je ovo prvi put da Srbija ima ovakav ženski sastav i mlade devojke su u pitanju i potrebno je mnogo vremena, sigurna sam. Savez je dosta radio na tome da evo sada već naredne godine od prvog svetskog prvenstva koje smo imali održano u Beogradu, da se pojavi taj sastav na evropskom i nadamo se i na svetskom koje tek dolazi u Beogradu. Šta je to potrebno? Pa potrebno je pre svega da se radi, da se nastavi ovim kontinuitetom i ovom voljom i željom prvo devojaka, onda naravno i Saveza koji je prepoznao sve to i da se to bukvalno gura, da tako kažem, da bi one mogle da napreduju, znači da se radi, da se radi, da se radi, da se obezbede, eto, da se tako izrazim, treneri koji će ih obučiti slobodnim stilom, jer juče smo o tome pričali, nije neki zastupljen stil rvački u našoj zemlji. Znači, eto, treba nam tih nekih strukovnih stvari da bi ta deca mogla da napreduju i naravno da se što više omasovi što se žena tiče, jer mnogo je važno da imaju sparing partnere u svojim kategorijama, da se to meša i da ove devojke koje su već stasale, koje će za jedno, po mojoj proceni, pa nekih 5 godina i života, znači da budu zrele kao osobe i naravno rvačkog iskustva, da onako pravi lepe rezultate i to će tamo biti to neko vreme kada one budu bile mlađi seniori, da se uzimaju te lepe medalje i da one mogu da prenose znanje dalje. Slažem se potpuno sa tobom. Voljela bih da pogledamo sada i kratak pregled dana i kako je izgledalo uopšte doći do ovih polufinala i finala. We'll be right back.
Kao što smo videli, nije bilo ni malo lako doći do ovih polufinala i ovih finalnih borbe koje nas čekaju večeras, a koje ćemo komentarisati zajedno. Ono što me interesuje, sigurno sam i naše gledalce, jeste kako doživljavaš ove sadašnje finalistkinje koje ćemo imati prilike da gledamo večeras u ovim borbama za medalju. Videli smo da su tu već ostvarene devojke, šampionke poput Biljane Dudove, Irine Rigači, Bugarke, Moldavke su tu. Zatim imali smo i neke iznenađenje. Tu su i takmičarka iz Švedske, Malmgren, zatim ono što mene najviše iznenadilo, takmičarka iz Grčke, ali i jedna Italijanka. Tako je, da. Baš si lijepo to navela, sva iznenađenja i generalno ono što se i očekivalo. Ja sam čak i zapazila neku Norvežanku, čini mi se, koja je pobedila Turkinju, što je meni onako prilično wow. U smislu, ja sa ovoliko godina, mislim, ne mogu da kažem favorizujem, ali opet nekako su Turci Turci, Rusi Rusi i to je nekako opredeljeno za taj sport. I kada jedna Norvežanka dobije Turkinju, to je ono zaista, mislim, mogu zamisliti koliko se oni raduju, kad je meni kao fascinantno. Tako da ima tih nekih iznenađenja i radujem se baš tome što slede i polufinala i finala i verujem da će biti jako dobrih mečeva. Sigurno sam u to. Kada je u pitanju grčko-rimski stil i ono što nas očekuje narednih dana, tu imamo najviše takmičara i tu negde ulažemo najveće nade da će doneti te medalje. Kako gledaš na ovaj sastav u grčko-rimskom stilu i od koga se negde najviše očekuje? Pa iskreno da budem, sastav u grčko-rimskom stilu nam je nekako neka paralela gde bi svi voleli da doguramo svoje takmičare i žensku reprezentaciju i muški slobodan stil, znači da to bude sutra novi Nemeš, novi Nađ, da nekoga ne propustim i ne zaboravim, naravno da tu Tunašvili i ostali. Pa ne mogu da kažem da imam nekog specijalnog favorita zato što su mi svi favorit, svi su mi jednako dragi, obzirom da su postavili onako visoki standard sa 4 svetske medalje, mislim zlatne. Ja verujem da će biti medalja i sada. Tako da, eto, ta neka četvorka, da kažem, zasigurno, a svi ostali, naravno, da su dobrodošli. Da li u ovom trenutku možemo reći da je negde bilo previše očekivanja možda ili da li su te devojke osetile previše pritiska da one nešto ipak urade na ovom takmičenju? U njihovim glavama mislim da da. Iz njihove perspektive verujem da je bilo pritiska zato što je to kod njih onako još uvek na nekom niskom nivou u smislu razmišljanja o tim takmičenjima. A što se tiče stručnog tima Dalibora Perovića, trenera sada ženske reprezentacije i ostalih čelnih ljudi, mislim da nije bilo preteranih očekivanja iz prostog razloga što su i oni svesni da su te devojke još uvek mlade za ovaj izazov. Tako da je ovo negde bio, da opet kažem, neki test za njih koliko će one zapravo pokazati na svom uzrasnom takmičenju. Tako da mislim da to nije se od njih nešto pretjerano očekivalo u smislu da se možda baš uzme medalja, ali eto da se eventualno dobije neki meč i da to bude na nekom malo višem nivou, možda da. Koga od devojaka vidiš negde u budućnosti, u nekoj bližoj budućnosti kao potencijalno osvajačicu medalje ili barem da pričamo o tome možda do uzrasta do 21 godine na evropskom? Pa evo baš ova postavka devojaka koja je sada otišla. Zapravo su Marija i Fani već tih nekih godina, tako da mislim da je njima otprilike sad već i neko vreme da se dese te medalje. S tim da je Fani već uzela evropsku medalju. A što se tiče ove tri devojčice koje su bile Jovana, Maša i Emilija, postoje još dece koje su kadetskog uzrasta i mislim da su to onako pravi favoriti. I Jana i Jana Perović, Milica Sekulović i Lena Ećimović, to su neke devojčice koje su onako, da kažem, favoriti i neko ko će naslediti sve te, da kažem, devojke koje su sada izašle, ali svakako su to neke potencijalne medalje koje će sigurno Srbija da zasluži. Dragana, mnogo ti hvala. Mi ćemo nastaviti, odnosno prebacujemo se u komentatorsku kabinu i nastavljamo da komentarišemo polufinalne i finalne borbe za vas. A vi nastavite da pratite Arenu Fight i narednih dana, pratite evropsko prvenstvo u rvanju i uživajte u fantastičnom rvanju, ali i grčko-rimskom stilu koji nas čeka narednih dana. Prijetno!